vas poziva, brate. Ko baba? A i jeste bio sa vama, kao što je onda kao kod drveta. Što je onda kao upravo da onaj... Za koje? Ona kad ukrali picu, kad je ona... Kamina uzela picu. Ja bih zadatak da niko nije ukrao, pošto ne pustila. Stano ukrade na picu, minus. I sakrili smo je. Ti uzmi krati po kući, ali... Mina uzela narod i osudio ispano. To je druga stvar. Ovo je ipak ja A ja mi je ušla sa pričom o pikadima. Da, se sećate. Šta? Kad ste vratili pisao da rekla je sad mi fali još to što gleda. Ne, rekla je odmah da mi fali 900 lira. Čuo sam ja. Rekla. Svrati, to nije rekla. Čuo sam ja kad je rekla. Rekla je, fali mi jedna pica 900 lira. I 900 dinara. Neko je zakljeno. Što nije broja? Ona je krivna, ja ne bi dao dinara. Ono mi ne rekli izvesti, i ona kao rekla nemoj ovo, jer to tela bude... Brate, posao je da brojiš, brate, ja odem u maksim. Jer je tela da bude... Brate, da li moguće da sve što donesem ti mi uzimaš? Evo je neko da je sastavio. Mislim da će skrinuš biti snimak, da uzimamo žiži glavu, stvori da nije bila. Šta? Sram te bilo, pone stvari od ove babe. Ne, ja sam me izvukla torbu, a... Pa to ti isto krađe, eto ti. Koja je to razlika? Koja je to razlika? Krađe je krađe. Kaže. Starija žena od ove. Još starija žena od ove. Još starija žena od ove. Evo, Zorna se slaže sad. Koja je razlika sad? Pa znaš sam koja je razlika. Velika, ali nije u reality, u žiže je u reality. Drugo, to nisu pare. Ova žena je isto u reality. Da. Ta žena ide kući i treba da donese dnevnicu. Ne. Komentari, niko ne dobija dnevnicu po radiju, ali sam onih radnika u... Ne dolazi radnje za čas. Ne, oni imaju plate, to ne dobiju, od ovih para što mi daju. Znači da dobiju ti. Evo, po 10 dinara. Pa da ne bi mogu da unese neko dolazi tu. Mora da malo zamene, sad bude po 20. Da ne bi mogli da steknemo. Ajde ti, Zoko, ko ja? Prvo režiš, pa posle sastavljaš, a? Jeli, Zoko? Dvojke na sastavljaš. Ti režiš, pa onda sastavljaš. Ajde, to tako, logično. Pa daj da ne sastavljamo.